Расцветали яблони и груши. Zamolio sam premijera Srbije Vučića da nađe mesto gde je sahranjen moj pradeda, general major ruske vojske Nikolaj Antonović Mitkević Žoltok. Ovako je Rogozin preko društvene mreže Twitter zatražio pomoć od našeg predsjednika vlade, da mu pomogne da pronađe grob pradede palog borca u Srbiji. Mada nije nam jasno zašto se baš sada setio pradede. Verovatno mu se javio u snu pradeda pa ga izgrdio što ga još nije sahranio kako treba i onda se on setio. Mislim, šta će čovjek? U nevolji je, treba mu pomoći. Pa šta ste vi mislili? Da naš premijer neće da mu pomogne? Naravno da hoće, a i uzeo je maketu. Dužan je Rogozinu nešto za uzvrat. Dragi prijatelju, učinit ćemo sve da pomognemo. Tako će lepo da cveta ljubav između nas i Rusa. Nego šta će nego da cveta? Elem, hajde da prvo pronađemo taj grob. Stručnjak nam nudi nekoliko načina. Može da pita nekog vidovnjaka. Mi imamo tu sreću da imamo jednog vidovnjaka koji je poreklom Rus, on se zove Lav Gershman, a on je svašta već do sad pogodio. Može da uzme visak ovako, pa sa viskom da ga traži. Onda može da uzme rašlje. Znate, samo neke fine rašlje treba od jasenovog drveta. Ako slučajno ništa od toga ne uspe, uvek ostane naša džoker karta Tarabići. To je tek dobitna kombinacija. Vučić i Tarabići. Dragi Dmitrij Rogozin mirno će spavati.